sutra Kama tantra, jedna žena, jedna mantra. Svi znate ko sam ja? Ovo je televizija, zabava. Ali nije! Gospođo, jeste vi svesni na što vi ličite? Momak. Slušajte, tebi ozbiljno nije dobro. Mnogo si lud. A eto zašto imamo toliki rejting, bre, ba zlatom ga treba plaćati. Vrlo dobro znate da ja volim prirodno, organski. Mogli biste da nam budete tatica, ali niste. Ljubičik. Ne verujem ti ništa, nameštate me, zajedno me nameštate. Čekaj, stani. Ovu skrivenu kameru smo već radili. Ste mene našli, a? Ne, malo sam nervozan nešto u zadnje vreme, ono sve okej. Moram da iskuliram, ljubite, brate. Mi smo jedini licenci. Da promijenim, bolje okidam desnom. Trebalo bi da snimiš Pornić. Molim? Veruj, mama. Nemoj da kasniš, imaš sastanak s devojkom. Kakvom bre devojkom? Za žutu štanu. Znaš šta se sad gleda? Poroci, ubistva, silovanja, makar neko maltretiranje. Ajmo Miljacku, da čujem Miljacku. Ko bi rekao čuda da se dese, pa da Miljacka mostove odnese, da ne mogu tebi Ajmo s dušu.